И парень новый эпизод Дана Сади Мови спрашивал ту с моя и матря. Поз. Ничего нас снима и на моем телефону ćemo puštati песме Матя Први ради. И крećем. Надо да pojačam до края. Majmun. Šta? Majmun. Drvo. Majmun. Sisa. Majmun. Kurac. Majmun. Mečka. Nije. Majmun. Majmun. Da. Pogodio. Ajde sad ja Arseniju. Znači, stopiraj. Stavi slušalice. Evo. Čekaj. Evo ja ću samo stopirati muziku. 3, 4, sad. Hajde. Sad ću ja samo da... Kurac. A? Kurac. Kuća. Kurac. Kuj... Kutija. Kurac. Kurac. Jeste. Jeste, sad ću ja stopirati. Sada ja idem na red. Na kraju će i Miću. Ajde. Televizor. Šta? Televizor. Šta? Televizor. Sisa. Televizor. Lopta. Televizor. Šta? Televizor. Telefon. Televizor. Televizor? Da. Što je teško. Sad ti. Sada će Arsenije. Magarac. A? Magarac. Metla. Magarac. Majmun. Magarac. Mečka. Magarac. Magarac! Jeste, šta se dereš ko volina? A? Šta se dereš ko volina? I sad sam tu i ja. Malo pre sam snimao, a sad ću da radim. Aki mi zadaja reč, ja ću pogađam i kreću. Telefon. Šta? Telefon. Limun. Telefon. Morava. Telefon. Svetlo. Telefon. Luster. Telefon. Jastuk. Nije. Telefon. A, televizor. Nije. Blizu si. Metla. Blizu si, Mićo, televizor. Telefon. Na T. Da. Telefon. Jeste. I sada ću Akiju. Izvinite ljudi. Medved. Mečka. Medved. Majmun. Medved. Metla. Nije, šta se dereš? A? Ne deri se. Medved. Majmun. Medved. Medved. Yes. Ne teri se. I sad će Aki još jedno meni, pa Aki i to je to. Jastuk. Jastuk. Aki, primakni se malo, nisi kurac na kadru. Nije. Jastuk. Jastuk. Xbox! Nije. Evo ti Xbox. Gde ti to pade na pamet? Jastuk. Mi ću imati ovdje u sobi, čoveče. Jastuk. Jastuk. Krevet! Jastuk. Da.
Morali smo malo da mu pomognemo. Ja sam sad malo... Ljudi, ja sam... Mića zoomirao. Kaka mu je bila faca. Sada još jedno Maki i poslije Mićo. Nije, samo ja još jedno mi to je to za video. Okej. Aki, priđi malo, ne vidiš se, brate. Mogu se odaljavati. Sada ću ja da smislim jednu reč. Odbijač. Ha? Odbijač. Ne čujem te ništa. Odbijač. Upaljač! Ne deri se. Odbijač. Odbijač. Ne znam. Ne deri se toliko. Aaaa. Odbijač. Upaljač. Odbijač. Lopta. Odbijač. Udarač. Tu je negde. Odbijač. Bokser. Odbijač. Ha? Odbijač. A opet. Odbijač. Automobil. Odbijač. Xbox. Odbijač. Zid. Odbijač. Televizor. Odbijač. Odbijač. Ha? Odbijač. Kakav odbijač, maj? Odbijač. Au. Au. I to bi bilo, ljudi, to što se tiče ovog videa. Ovo je novi početak. Podelite ovaj video sa svojim prijateljima. Like, share, subscribe. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!